I dobrodošli ljudi u Ja novu sam epizodu Speed isto Gaminga. tako. Da vidimo gdje se nalazimo. Ovo nije Minecraft, nekako je čudnije možda. Čudnije je mnogo. Da vidimo. Udagimo da se... Ko je ovaj mali šaba? Čale. Ovo Čale je, mrš. dete. Vraći se ovaj. Čale mrš. A ste imaš čovječ? Vadi slika. Šta volim da crtam? Kako me ti vidiš kada čučnem? Noge ti kod glave. Je, ovako će budem. Jo štek. Sad ću da malo gurnem sve. Nemo bre, nemo. Bre. Volim šteker. Tik, tik. Ću sklonimo ovo od tebe. Okej. Čale, opali mi televizor. Okej, samo sklonimo ovo od tebe brzo. Okej, sine, sad si bezbedan. Sad si bezbedan, sine. Ej! Kad te puknem jednom. Jo, pao mi se fon. Neću. Oho, sad imam zarobljenog. Bić. Ne. Mrš. Čale, malo sam zelen. Pa kako si zelen kad nisi imao vremena da papiješ ništa? Ujebem ti. Pa zabaci. ipo sam popio sam mamin dezodorans. Vidiš šta imam, sine. Vreme je da naučiš kako se ovo koristi. Ajde, čao, čale, bežim ja. Ne radi Uviću te. situacija. Šta bre? Da ode? O, nije bitno. Okej, da vidimo. Čale, Šta je? ja sam u kupatilu. Čekaj. Poneću ti Lepo nešto. ovaj dezodorans. Čekaj, poneću ti nešto za kupatilo. Jedan šampon novi. Lep, Znaš kako od čega je? Od lavande. Ne, vidjet ćeš. 10 stvarno. Čale, nisam u kupatilu, čale. Pa 10. Pa neću da ti kažem, idem da se otrujem. Pa 10. Pa neću da ti kažem. Idem malo da se otrujem. Pa 10 bre. Pa neću da ti kažem. Pa 10, jebi se. Pa neću da ti kažem. Ja znam gde si, ali ne znaš ti. Jebem ti lebac, znaš. Sad ću te za... Jao, crko sam, pobedio sam. Rematch, čoveče, rematch. Okej, sad sam ja beba, bić. Sad ćeš ti vidiš kako se to radi. Ti si grozan otac. Sine, kako je u sobici čak da opalim te televizor? Bebo! Trebaš to opali. Kao ja od tebe sam rade jedan. Milane, silazi dole, Milane! Ajde požuri. Milane, gde si? Šta se to kuva? Milane, gde si? Ne znam. Si verni, Milane. Ne, vidim kuvati se neki burek od bebe male. Da nisi bre? Ne znam. A ne, ja se potopio malo da se smočim da operem ruke pre nego što sine! jedem. Da operem ruke pre nego što jedem. A jebi ga malo. Mrš sine. Crko mi sin. Stano je. Vaskrso sam u oca. Šta ovo? Opet Sine. sam se usrčala. Sine, znaš, mnogo sam gladan. I, znaš, ti si mnogo mali za logajčić. Moram da te pojedem. Gde si? Neću da ti kažem, čale. Sakrio sam se malo da crknem. A gde si se sakrio? A neću da, Kako ovog liča? Gde si? neću da ti kažem da ta. A gde si? Pa neću da ti kažem. Sakrio sam se. Jao, čale, možeš da mi menjaš pravilno. Gde si jebem te? Neću da ti kažem. Malo ovde mrčkam šampone po kupatilu malo. Ma, dođi bre ovamo da te pojedem bre, imam viljušku. Ala palim čaleta bre. Čale, pa ja idem kroz ventilacije, bio... Ujebem ti što ružno izgledam. Čekaj. Znaš gde sam bio? Čale, znaš gde sam bio? Bio sam malo Ujebem u ti život. Što te pojedem. Što te pojedem bre. Dobre, vidiš što imam. Vidiš što imam. Nemoj to da radiš.
Njam njam, papir. Ma kako ga jedeš, bre? Ma, evo ti, ubi se. Evo ti, A, umreću. ubi se. Dobro, Ubi se. idem da Ne treba mi pojedem. tako glupo dete. Jo, šampon. Stavio sam ti viljušku pored utikača, a ti šampon. Idem ja tale malo da se kuvam. Da se pečem. Da se pečeš ili da se kupaš? Da se pečem, čale. Malo sam... Ne može, sine. Moram, čale, ladno mi. Malo sam se mrtva. A ti shvataš da ti to ne radi ništa. Kapiraš da me baš briga. Ovako će ti radi. Tako, pali to, čale. Idemo, ringa. Sad ćeš ti da vidiš. Crko sam, čale. Sine. Ok, počinjemo na Ako 3, želite 2, još... 1. Ako želite još... Who your daddy? Who's your daddy, ne? Who your daddy? Da. Nepismeno dete, bre. Kad si pre tu jebem ti život? Čale. Idem ja kroz ventilaciju, Ali- ćao. Jebote, imaš kolopovsku onu kapu za kolopov. Što je ovo jebem ti? Bež bre, ne idem ja ovdje. Ne vatam ti se ja ovdje. Ne može. Vatam ti se ja upatila. I idem da se okupam malo. Ne, sine, nema mrčkanja pre večer. Ima mrčkanja. Nema mrčkanja, ima brčkanja. Sine, des. Protiv požarni alarm. Evo ga auto, ladno sam našao radionicu. Šta si našao? Tamo gde su kola, čovječ. Kad si otkrio, evo ti. Ma ne, sad sam provalio gdje. Ok, idem ja se brčkam malo. Uiii. Gdje si bre, ja se brčkam, ću da se udavim bre bez tebe. Čale, bre, sine, Nemoj ćao, to Brčkam staviti se, sam. imam 1/4 života. Mislim sada sam mrtav. A, sine! A ti si bio tu? Taman duga si slavini. Džabe ti to kad je voda tu. O jebem ti, život sam mora da te gledam. Kendall. Ček, upalim televizor da vidim što ima. Alo bre. Majmune jedan. Samo mi javate ko neki horror film, ono, samo izlećeš. Čale, ne moš mi ništa, idem da spam. Izvinjavam se. Otrov, jes. Što volim da jem otrova. Jesi ti skonto? Dođi dole, vidio? I vrata, da. To za malu decu. To je ovo jebem ti život. Tamo idem ja da crknem. Evo skola. Ja idem Ovo je da... tvoja mala kuća. Je. Marš! Šta ovdje ima hranljivo? Ne možeš da uđeš sad. Ja, ulje, to. To volim, boju. Tako bre ulje, odakle ti ulje sad? A A, jebem ti. jes. Malo sam čale pojao boje. Jel to Sad ću ja valja? da ofarbam ovaj auto, jebote, malo laga, nego malo više laga. Ok, vidjet ću. Tebi laga. Malo. Ok, da vidimo. Čale, Šta pojao ovdje? sam boje. Čekaj da vidim baš koje si boje. Bravo. Pogledaj ovo. Šta bre? Tirki. To, okupaj me čale, tako je. Volim da se mrčka. Dosta mrčkanja, idem da se udavim. U stvari, idem prvo malo da nešto jem. Čekaj, Možda bre. neki Čekaj bre, dezodorans. ovdje. To, dezodorans! Ja, ne Uđi, volim uđi. ovo. A ja ću da uđem umjesto tebe. Nego, čale, malo sam se zmrčko, pa ću da se ispovrćem. Crkni, pederu. Jao, sveća, to. Taman da pojem malo sveća. Ajde, rematch. Ako smiješ. Ok. Mogu da sednu i da završimo video. Ne znam koliko dugo igramo. Daj, Ajmo još 2 pa da završimo. Baš me briga ono. Baš mi se sviđa igra. Sviđa mi se. Who your daddy, who is your daddy? Gdje si, ali? Ej, Radovane, dođi vam. Radovane, Ratko.
da se Šta, brčkam. nisi- Idem da se brčkam, tata. Pre večere idem da se brčkam malo, pa posle večere, kontaš. Idem ja uglavnom, idem da se brčkam malo, znači brčkam se, nemoj da me vidiš, molim te. Brčkao sam se, tata, u šporetu, ali ja bi ga promašio malo pa otišao u špore da se brčkam. A jebote, sad si ti beba. Zanemarili smo gledalca kojih imamo uopšte. Da. Nisi zanemaren. Ok, sada se vratimo našem igranju. Da vidimo. Ovdje imam garde. Ovo je moćno. Te prebijem. Ja sada trenutno igram kantere. Ne, ja igram Call of Duty, brate. Sada trenutno. Kao što možete vidjeti. Neprijatelj. Pa. Ubiće me rođeni otac. Ubre. Ok, treba mi nazad moja municija. Nazad municija. Ok, gdje si sada? Jebeni protivnik. Volim da se brčkam. U veš mašine. Ba. Kako spusti mi ovo, jebem ti? Drži. Daj mi to. Čekaj bre, uđi. Drži. Sveno, uđi. Sad uđi. Magdavine, to ja... Ne. Ja idem da se... Čale, malo mi se povraća od ovih mandavina. Pa uđi Loše bre. su i nezdrave. Uđi bre. Da se umre, Udri me, čale. Sad ne može izađeš prederujan. Sam se šalim. Upali to. Ok, gledam kad poplaviš. To. Ja se sad... Gledam kad poplaviš pa ono. Jebem ti pa nemate. Jedi malo pomoranđe, zdrave su. Maj čao. Upali ono. Bogom sine, nikad te nisam voleo. Ajde, čao. To. Čale će me ubiti. Sad ne može pobegneš. To. Trkao sam. To je bilo to izvodu. What the fuck? Idemo sa sledećoj. Da. Boga! Ćao.